Sanjao sam ovi tamo što su. I ulazimo mi sa našim koferi unutra. I sad kažemo onom Karabastraku, rekao, ti si najpoznatiji, rekao, u novine, a ova mala izašla. Izašla, kako se zove? Stefani. Stefani izašla. A ovaj bosanac što ostao, rekao, a tebe što se pretu, njena familija u novine čak piše, kad budeš izašao, gledaj. On stvarno, ti ne ukazujem šta piše u novine. Kad budeš rekao izašao, gotov si. To sam se znao. Pa onda, a najviše smo se družili sa Andrejom. Sa Andrejom, sve što. Ona I ona kaže, ubre s vas mogu najbolje da se družim nego su vi što su bili ovdje. Rekao ti, pa mi smo ti svetski ljudi, mi razumemo sve. O tebi sve najbolje, rekao, pisalo u novinu.